Udruženje za bezbednost i zdravlje na radu opštine Žitište organizuje jedan stručni skup pod nazivom Četvrta nedelja bezbednosti i zdravlja na radu i zaštite od požara. U prošloj godini je taj skup bio krajem decembra, ali iz razloga korone kolega je to pomerio za jučerašnji datum. Teme na tom skupu su bili gde smo mi bili prisutni, znači predstavnici našeg udruženja zaštite radu iz opštine Šid, i teme su bile vezane za bezbednost i zdravlje na radu i zaštitu od požara. Te teme su iz, da ne kažem ovako, organizovali i izvodili predstavnici inspekcije rada iz opštine Zrenjanin, a tema je bila preventivne mere u organizovanju bezbednosti i zdravlje na radu. Dr. Milan Petković, šef inspekcije rada, je tu temu izneo. Ukratko je saopštio koje su trenutne mere aktivnosti vezano na polju bezbednosti zdravlja na radu, jedan kratak izveštaj o povreda na radu u njihovom regionu. Druga tema je bila takođe preventivne mere u zaštiti od požara, koje je izneo Zoran Kapor, inspektor zaštite od požara, vezano za trenutne aktivnosti na polju zaštite od požara, požari u poljoprivredi i oni kritičnim momentima. Čuli smo i videli smo da se zadnji mjesec dana izuzetno pojačao broj požara u svim delovima i naše zemlje i okruženju, pa je bila i to jedna od glavnih tema. Sljedeća tema je bila požari i havarije na procesnoj opremi kao uzrok povrede na radu, koji je obradila koleginica Ljubica Krnjajić, inženjer zaštite od požara i dugogodišnji predstavnik vatrogasne brigade Novi Sad. Takođe se radilo o temama na požare u industriji i šta se dešava i na koji način se mogu svi ti uzroci požara eliminisati u preventivnim merama. Zadnja tema je bila uticaj buke na zdravlje radnika, koji je izložio dr. Gruja Miloše, naš prijatelj iz specijalista medicine rada iz Bačke Topole. Nakon toga se otvorila diskusija po svim temama gdje smo i mi učestvali u diskusiji vezano za aktuelnosti u bezbednosti zdravlja na radu, odnosno u toku je priprema za donošenje novog zakona o bezbednosti zdravlja na radu, pa smo tu malo uzeli učešće sa nekim predlozima i tako dalje.